43. fest, juče zvanično završen, dodelama nagrada u 3 takmičarske selekcije, ali će večeras u Sava centru na Danu pobednika, kako su ga nazvali u direkciji ovog festivala, biti održane još 3 projekcije na kojima će publika moći da vidi najbolje filmove prikazane u proteklih 10 dana. Sa nama ovoga jutra koleginica Sandra Perović i Vuk Ršumović, reditelj najboljeg srpskog filma Ničije dete. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Vuče, čestitke. Za početak, evo doneo i od mene takođe. Hvala ti, Sandra. Ti si nam doneo ovog tvog pobednika. Naravno, ne odvojam se pobednik. Kakvi su utisci? Ajde ovako. Fenomenalni, bukvalno. Sećaš se kad si bio kod nas sa Denisom, da kažemo ovdje u jutarnjem programu smo i prvi put i predstavili film i najavili premijeru. Pa jeste, a Sandra je opet bila u Veneciji i ona je nekako bila sa nama kada smo tamo probili led, da tako kažem. A sad je ovdje nekako se završava ceo krug sa ovim nagradama na festu. Mislim, stvarno. Dobro, možda se krug sa nagradama ne završava na festu, jel? Pa dobro, vidjet ću. Ničije dete je zaista imalo spektakularan nastup na Venecijanskoj mostri gde je i bila svetska premijera. Onda, kako reče Vuk, taj krug je počeo da se u stvari tek puni sa ostalim festivalima, priznanjima i ovo jeste zaista kruna jednog festivalskog života Ničijeg deteta i meni je posebno drago što je međunarodni žiri ovde u Beogradu uspeo da prepozna kvalitet ovoga filma. Njegovu suštinu, njegovu poruku, jedan osoben filmski jezik i pre svega malog, a velikog glumca Denisa Murića. Pored ovog filma, da kažemo samo Sandra, ko su još pobednici? Pa što se tiče međunarodne, odnosno glavne takmičarske selekcije, to je jordanski film Vuk, tačnije jordansko-katarska koprodukcija. Što se tiče ovih ostalih kategorija, u obe kategorije dodeljene su znači nagrade, odnosno u obe takmičarske selekcije u 7 kategorija. U jutarnjem dnevniku bilo je reči o tome, sad da ne nabrajamo sve nagrade, ali ja bih se pre svega osvrnula na ovogodišnji fest. Mislim da je to jako bitan iskorak i jedan veliki hrabar zaokret koji je napravio. Šta znači? To znači da je fest postao praktično da je stao u red konačno da uđe u tu evropsku festivalsku porodicu i da se približi konačno ozbiljnim festivalima. Znači, fest nije više filmska revija, fest je postao festival sa naznakama da bude ozbiljan zaista. Pre svega, ja sam ponosna što ova nagrada stoji ovde, što je to beogradski pobednik i ponovit ću, ako Cannes ima zlatnu palmu, ako eto Berlin ima zlatnog medveda i tako dalje i svaki festival neko svoje obeležje, Beograd je zaslužio da dobije svog pobednika. E sad me zanima, s obzirom da si na maltene svim mogućim festivalima bila, kako, hajde, ne da porediš, nego da kažeš i po filmovima i po čitavoj atmosferi, gde smo? Ja mislim da smo upravo to, na dobrom putu, da pre svega osvojimo prostor jugoistočne Evrope, odnosno region. Znači, to bi bila neka prva stepenica. A onda nakon toga festu treba još mnogo snage, još mnogo rada, ozbiljnog rada. Potreban je ozbiljan tim ljudi koji će da zalegne 365 dana u godini da radi festival. Znači, festival ne sme da se radi kampanjski par meseci ili tako dalje. To je trud od nekih, i Vuk zna, godinu dana. Prosto, mislim i evo, sad sam ja isto prošao gomilu nekih festivala, pa mogu da uporedim, mislim da fest zaista, on prosto mora još uvijek da nađe taj neki svoj identitet i da se ustali ovo što je sada zapravo novina festa. Mislim da je to fantastično, jer generalno kada imate festival koji ima toliko godina, prosto zamori se i koncepcija i sve i morate da tražite neka nova rešenja, nove načine da doprete do publike i da nekako nađete svoje mesto među svim tim svetskim festivalima. Tako da ovo je super, kao što Sandra kaže, super namera. Sad samo je važno da se sledećih godina nekako uspostavi kao nešto što će sad postati tradicija. Da, jednostavno jedan kontinuitet. Ali šta je još tu zanimljivo kod festa? Volila bih i Vuka da pitam šta on misli o tome. Fest je ove godine dobio i nacionalnu selekciju takmičarsku, iako mi imamo nacionalne festivale. Čini mi se da ti nacionalni festivali, odnosno festivali kojima su se takmičili srpski filmovi, zapravo nisu imali kriterijume, jake adute koji bi podržali srpske autore i srpsku kinematografiju. Šta ti misliš o tome, o tom segmentu festa koji se tiče srpskog filma? Ja mogu da kažem da zapravo, znači, ako imamo srpski festival, nekako smo ostali nekako sami sa sobom, a fest, pošto jeste međunarodni festival, zapravo sada ti naši filmovi imaju
pored toga što Sandra kaže, to je bio međunarodni žiri, ali tu su i strani gosti i tako dalje, koji sada imaju mogućnost zapravo da vide naše filmove, da se upoznaju sa našom savremenom kinematografijom i da na neki način šire dalje prosto svoje neke utiske. Tako da mislim da je u tom smislu to jako važno. Dobro, ove godine zaista čini mi se svi oduševljeni i filmovima i uopšte ambijentom na festu. Kako je reagovao Denis? Malo pre sam te zapitao, mi je bila prva onako asocijacija s obzirom da sam ga upoznala ovde sa tobom. Bio je stvarno jako uzbuđen prilikom primanja nagrade. Mislim da mu ona veoma znači i nekako mi smo svi ponosni iz ekipe prosto što je on dobio tu nagradu. Mislim da nije prosto praksa da neko ko nije profesionalni glumac dobije često nagradu. Ovde negde u žiriju između ostalog bila i Ana Marija Marinka koja je glumica rumunska i negde prosto žiri je prepoznao to nešto što je on učinio. Ja mislim da je ogroman posao, jer mislim, prosto takva je uloga u ovom filmu da to nije nešto što je njemu blisko, pa da sam ja njega izabrao kao, eto, ti si divlji ili nešto. Mislim, ta uloga je zapravo potpuno drugačija od onoga što je Denis privatno, tako da je on morao da je izgradi. Tako da je tu ogroman neki trud, rad i njegova glumačka inteligencija i senzitivnost, eto. Kada već pričamo o Denisu, jer mogu samo nešto da kažem, Denis se na ovom festivalu pojavio u 2 filma. Pojavio se u Ničijem detetu, ali i u filmu Enklava, koji bih ja takođe pohvalila i izdvojila uz Ničije dete koje je vedilo, izdvojila bih i Enklavu kao film koji je pre svega, znači, svojom tematikom privukao pažnju. Mi smo do sada imali dokumentarne filmove koji su se bavili životom srpske zajednice na Kosovu i Metohiji, tačnije u Enklavama, a ovo je prvi igrani film koji tretira tu temu i mislim da je Goran Radovanović u tom smislu napravio zaista veliku stvar, a Denis Murić ostvario još jednu sjajnu ulogu. Ne samo Denis, nego svi su u Enklavi, su svi fantastični. I deca, tamo ima još dece, mislim, nije Denis tu glavni, Filip Mali je glavna uloga. Filip je glavni i sjajan je u filmu takođe. Jedna izuzetna rola. Sad postoji naravno problem što sad i ova nagrada i sve ostalo znači da mora da se nastavi. Ako ne bolje, barem u istom nivou. Pa, mislim, ako sad mene to pitaš... Šta sledeće s njim? Prosto... Nešto na tu temu. Pa ne, nekako to sad i prijatelji i sve, znači, prosto postavljaju to pitanje i nekako tu se sad stvara neki pritisak, a u stvari ja mislim da tog pritiska ne sme da bude, zato što mislim, prosto toliko je komplikovan proces rada na filmu da nikada ne znate šta ćete na kraju dobiti kao rezultat. Ako dodatno sebi još stvarate taj pritisak, to može samo da vam još oteža. Krećem se sad u nekim drugim pravcima, to moram da kažem, potpuno će biti nešto novo. Počeo sam da pišem novi scenarij, tako savremena priča, ženski glavni junak. Sad kad smo kod ženskog glavnog junaka, Neda Arnerić je juče u Hronici festa, tačnije noćas, danas će biti repriza za sve one koji nisu uspeli da vide, izjavila da u posljednje vreme u srpskom filmu nema filmova fokusiranih na ženske likove. A to što je rekao i žiri nacionalne selekcije. Oni su to isto izdvojili da zapravo u toj selekciji od naših 12 filmova zapravo nije bilo jakih, dominantnih ženskih likova ili glavnih ženskih likova, što jeste prosto dobra observacija. To je dobra observacija, tako da mislim da negde bi trebalo svi da razmišljamo malo i u tom pravcu. Evo, za početak ti si počeo. Hvala vam najlepše što ste bili naši gosti ovoga jutra, oboma. I naravno, kao što reče Sandra, dug proces 365 dana, znači već od sutra počinje da se radi za fest naredne godine. Ako misle da fest i dalje ide u tom jednom progresivnom pravcu i da održi kontinuitet, kako je Vuk rekao, što je bitno, moraju da počnu da rade već danas. Hvala vam još jednom. Ostanite uz